Video sam od onog u Vulvi, što je čaj, da to ću pokažem, taj. Ajde, pokažu ću vam stvari oba dizajna, neka su već tu, brate, što da ne pokažem. Baka, prase, dizajn. Dobro. Evo. Ja mu dajem challenge, tebra. Ovaj nije loš. Bolji dizajn. Ovaj mi je cool. Za moje energetsko piće, za čips, za bananice, sve. Sve napravi bolje. Mislim, opet je too much nekako. Znaš, ali je cool. Da, nije loše, ali je previše, brate. Pa neko mi nije, ne znam, brate, nije mi to. Nekako mi je ono iz crtača, brate. Kao ni tamo, ni tvamo. Ali je okej, brate, cool je. A gdje ovi drugi, kako su ovi drugi zove? Baka, prase... Ono moje. Ne, pričat predobro je, pa mislim... Evo, ovo je moj. Gledajte, on... Prostije, nekako ono moje baka, ovo ono. Ovo, brate, nekako prenabacano, brate, kao trudi se previše da bude ono nekog dešavanja. Ne treba bude toliko dešavanja, razumeš? Meni je ono, kao dobro je cool, ali mi nije bolje, jednostavno mi nije bolje. Da, brate. Mislim, opet ne znamo, realno moramo da vidimo kako izgleda uživo na livenci. Znaš. Ovo je meni prosto dizajn, buraz, ja volim to, brate. Čekaj. A onda imamo Ja mu ovo. dajem challenge, tebra. Nije ni ovo loše. A mi nije bolje, nekako kao tekst je samo nebitan tu, razumeš to? I onda ovdje nemam pojma. Ja ne bi stavio prasite jer neće dosta ljudi kupiti radi vere. Aha, radi vere onda dosta ljudi neće ni mene da gleda jer se zovem Baka prase, jel? Koja je glupost? Kako zove onaj drugi, brate? Čekaj, sad ću ti pošli. Ne, kažem, cool mi je, ali mi nije to jednostavno, brate. Nekako mi je ovo... Poslam ti na WhatsApp. Ne znam šta je ovo ovdje, brate, kao... Ali je cool. I ovaj mi je cool, brate. Nije loš dizajn uopšte. Dobro, ovo je sa varijacijama, znaš. Da. Ovaj mi je čak, Karanis je možda mi je ovaj bolji nego ovaj malo pre. Jest. Bolje mi od onog prvog, brate. Onaj prvi je, brate, previše ono, kao iz crtača da je izašao, znaš. Ovaj reći dizajn dobar. Bolje od prvog, brate. Ne, ovo gore izbaciti pod hitno, to je... Race car. Malo trkanja, što? Znaš šta mu fali ovom samom? Boost your vibe. Boost your vibe. Vidjet ćemo. Svakako, kako se zove, ova tura ide, pa ćemo da vidimo dalje šta će da se dešava.